Kada se izazov velikog šefa završio, Miljana Kulić je krenula da prati Mišela Gvozdenovića, a on je počeo da zviždi. Kulićeva je u jednom trenutku uzela jaje i gađala pevača. Mišel je odmah krenuo da juri Miljanu, a ona mu je rekla da ne sme ništa da joj uradi jer ima bubicu. Mišel ju je polio, a Kulićeva je odmah odlučila da uradi kontru. Sada ću da se čistim tamo gde treba, poručila je Kulićeva, koja je otišla da obriše glavu o Miselov jastuk. Ekipa iz puba krenula je za njom, a Kulićeva je otišla do apartmana.